Danas u Moskvi na stadionu Lužniki počinje 21. svetsko prvenstvo u fudbalu. Nalazimo se ovde na ulazu u Fan ID centar, gde ljudi sa svojim ulaznicama mogu da dođu i da dobiju svojevrstan pasoš, jer bez toga ne mogu ni da priđu samim stadionima, jer su kontrole vrlo rigorozne. Prvu utakmicu igraju Rusija i Saudijska Arabija i u skladu sa tim na ulicama Moskve je zaista veliki broj navijača, pre svega Saudijske Arabije, koje je onako prilično lako uočiti na ulicama prestonice Rusije. Sinoć oko Crvenog trga zaista fantastična atmosfera. Crveni trg koji je zatvoren za turiste, s obzirom da se i tamo organizuje koncert i da će biti naravno jedan od centara samog mondijala kada je Rusija u pitanju. Naravno, od petka pa nadalje mnogo više utakmica će se igrati tokom dana, tako da će i uzbuđenje rasti. Za sada toliko, pozdrav iz Moskve.